pri protokol. Hvala vam još jednom. Hvala vama i budite dobri kad ja odem, nemojte sada da... Ja moram samo da iskoristim priliku dok je gospodin Dačić tu, kao neko ko pripada opoziciji, ali koji će uvek da pohvali ono što je dobro. Nismo se nikada sreli ovako da bih mogla to da učinim javno, to je moja obaveza koju mi nalaže savest i ljubav prema zemlji, da vam čestitam na svemu što ste uradili tokom mandata kao ministar spoljnih poslova, a pre svega na povlačenju 18 priznanja, ako se ne varam. Mislim da je to jedan veliki uspeh. Ne, nije stvar uopšte u koaliciji. Ovo je zaista jedna moja ljudska podrška za nešto što je dobro i svakog ću podržati gospodin Zukorlić kada bude imao takve poduhvate. Ja ću uvek da podržim to, a zaista, eto, to je nešto što mislim da pokazuje da mi, bez obzira na to što smo opozicija, treba da jedni druge... Da, kada je Srbija u pitanju, kada su nacionalne teme od najvišeg značaja u pitanju, moramo da budemo homogeni, kao što vi rekao ste u najavi. Hvala, ja samo da dodam da mi je vaš suprug u nekim stvarima pomagao oko te teme.